Pozdrav ljudi, dobrodošli u moj gameplay, ja sam Buster Gamer. Igricu koju će danas da igramo je Vektor. Igrat ćemo, znači imat će epizode, znači igrat ćemo tu igricu stalno. I ajde da krenemo sa prvom. Ovako. Ja sam i pre igrao tu igricu na Facebooku, bio sam prvi na listi i ajde da vidimo kako ćemo mi to uopšte i da pređemo. Ovako, evo, nas on vija već, ne može da nas uhvati, znači pomalo sam nešto zaboravio u ovoj igrici, znači malo je teška, nešto mi je bilo teško, ja sam se jako bio jednom iznervirao, nisam mogao da pređem, znači lupao sam tastaturu, lupao ekran i sve to. Ali sad se ljudi moji nećemo nervirati, nego ćemo da igramo pošteno. I završit ćemo epizodu, igrat ćemo 5-6 ovih rundi kao šema. I ako budemo pali, nema veze. Ja ću stopirat video pa ću se vratiti tamo gdje sam i pao. I to bi bilo to i ajmo na drugu. I dobro, ja na početak imam 1000 i nešto novčića, znači idemo. Ja sam ovo pre igrao, znači krenuo sam da snimam, ali mi se nešto desilo sa programom snimanja, pa mi je ostalo tako kao urađeno. Ali sad ozbiljno snimam, postavit sve na YouTube. I molim vas ljudi malo lajkove nabacite, znači ja još tek sam, ne znam, pre 3 dana sam napravio kanal, pa nisam mogao sve, toliko kanala, pa i tako to. Znači molim vas, subscribe-ujte i tako to. I dobro, znači prešli smo i ovo. Sad ćemo ići na drugu. Evo nas ljudi, mi smo ušli već u igri. Opa, nemoj samo da nas uhvati. Ovdje ćemo preskočiti, nećemo ono da radimo, da se zezamo. Opa, nećeš uspeti. Znači ljudi, ovo je žestoko. Znači, ako nas sad uhvati, zeznuli smo stvar, ali ajmo mi sad da pobegnemo. Tako je, uspeli smo. Ljudi moji, ajmo mi sad, opa, dobro smo uradili ovu akciju. Sve lepo smo uradili. Daću vam link za skidanje igrice, znači preko Pirate Bay, znači preko torrenta se skida igrica. Skida se jedno 40 i nešto megabajta, nije baš toliko puno. Igrica nije ni baš tako dobra, ali meni je dobra ovako, zato što je parkour. Ono, dobro izgleda sve. I odlučio sam da je snimam. Ajmo na drugu. I krenuli smo ljudi, evo nas u četvrtoj šemi, ja mislim da je četvrta, jeste. I nemoj, tako. Ne, uvatit će me, gotovo je. Evo ljudi, mi smo došli tamo gdje smo pali, ali sad nije uspeo da nas uhvati, mi smo pobegli. Hop, opa, uspeli smo, znači ovo je četvrta runda, snimat ću do 6. Op, dobro. Uspeli smo, znači bez nerviranja, strpljenje, tako to. Mi možda nije ovo toliko strašno, nije mi toliko, znači ovo je tek četvrta, snimat ćemo možda i do 7. ili 6. Bolje do 6. da što? Evo ljudi, mi smo prešli ovo skakanje. Slučajno smo nismo umrli, nismo pokupili ostale ove, ali sad smo pokupili. Ovo je bila četvrta, ja mislim, nema veze. Jeste četvrta. Sad prelazimo ljudi moji na 5. I još ovu i još jednu i završavamo epizodu. Mislim, dosta smo snimali, već 4 minuta. Ajmo da pređemo mi to.
Opa, idemo. Pa ajde, idemo. Uspjeli smo. Evo ga, backflip, opa. I ovdje se neću zeznuti. Ovdje moramo ovako. To sam odvak znao. Tu se stalno nervirao. I kad sam počeo da se nerviram, toliko sam se umislio na to i tako sam zapamtio gdje šta stoji. Koja je zamka. I evo ga, op. Znači ovo je 5, ljudi moji. Evo ga, završili smo 5, ljudi moji. Mi sad prelazimo na 6. Prešli smo, ljudi moji, na 6. I ovo je zadnja, ljudi. Završajemo ovu epizodu. Znači, ne želim toliko dugo da traje. Pošto ne bi baš. Čisto ono da ne obrnemo celu igricu, ono. Snimat ćemo samo 2-3 epizode, ali ne želim to. Želim ovako da snimam. Opa. Dobre. Želim da snimam ovako, znači bolje. Kad ovako kraće malo snimam. Da bude malo više epizoda. I ljudi. To je bilo to što se tiče ovog gameplaya Vektor igrice. Vidjet ćemo u sljedećem klipu gameplayu ovom, druga epizoda. Znači, like, sub, share i tako to. I ljudi, vidjet ćemo se u drugoj epizodi igrice Vektora. Ćao!